Užas. Žestok okreš izbio je danas između majke i čerke Lune Đogani jer ona nije adekvatno reagovala na Gagijevu priču o njegovom je na Belenom braku. Nakon nekoliko svađa na Bela besna kao risa osula je paljbu pred Jelenom Pešić i Markom Đedovićem po Luni. Mogu slobodno da je spale na sred lomače, mene baš briga. Jesam, luda sam, nikome više neće da ćuti, mene sramota u njeno ime, vikala je Anabela, dok se Pešićka našla u čudu budući da je mislila da je Anabela majka koja potpuno podržava svoju čerku. Marko Đedović rečio da se maksimalno založi za Anabelu te je nastavio da nepravedno pljuje po Luni. Kako je vaše mišljenje odnosno na Bela Adis i Lune Đogani? Ostavite nam u komentar sekciji.